Opa, Stel. Sad da vam kažem, hvala vam. Može i pesmica. Ha? Volim, volim da te volim. Hvala vam na svemu. Evo ja sam dočekao svojih 39 godina u ovoj kompaniji. Časno i pošteno sam nosio uniformu ovu. Bilo je sve koja je bila tu uvek i kad nije trebala da bude. Da. Ovo je naš najveći uspeh. Ajde. Divan momak koga je ona. Kad god sam ja bio koje kuda, što po Africi, što po koje kakvim budalastinama, gdje sam išao sam i gdje su me slali, ona ga je čuvala i pazila. Evo, ja vama želim svima da dočekate ono što sam ja. Da ostanete koliko toliko normalni, da dočekate pilotske penzije, da vas ljudi cijene i poštuju kao, evo, i vi mene. Jednu divnu i dirljivu poruku sam dobio od kontrole leta. Nadam se da smo uspjeli da je snimimo. Sad u stvari vidim da ništa nije bilo uzalud. Šta god sam radio, radio sam da dođem do ovoga, da vas vidim, da se skupite, da me pozdravite i ispratite. Naravno sad u neki drugi život, a jednoga dana ćemo vidjeti koliko će nas biti. Kaže, sljedeće vidjenje u Čitunji, bar što se mene pitu. Hvala vam puno na svemu, na ovim divnim, a tamo su, divnoj korpi, sveća na poklonima koje sam dobio od posade, od moje vanje. A imamo i dole, jel ima prasiti da ba nekde? Ako nema, hvala vam puno, posada moja, imate prednost. A verujem da kad vi budete odlazili, da će neko da se sjeti mene da me pozove, ja ću. Lupo da se jako da je. Dobro, ovo tamo ćemo da jedemo. Ovo je hotel. Stevo, nosi to u kući najbolje. Nemoj da se jedemo. Uravi, uravi, okači na zid. To će svako pomalo da uzme. Meni ostavite kabinu. Ne bit ćemo pokupiti da ostane. Da. I zaista je zadovoljstvo imati kolegu koji je ceo svoj radni vek proveo u jednoj kompaniji i koji se nije okreznao u jednoj. Malo su mu podmetali noge, malo je on udar u drugim nogama, ali to sve vidi u rok službe. To sve vidi u rok službe. Ispričat ću vam jednu malu anegdoticu. Evo je već bio kopilot, prvo je meni bio jedan od instruktora u Vršcu, a onda je bio kopilot od DC-9, a ja sam bio u školi gdje sam kucira pilota. Radili smo jedan poligon u Podgorici, izađe jutarnji let iz Beograda dolazi, DC-9 stela kopilot, nisam to tada znao, sam kasnije video, a ja sam bio četvrti u odeljenju, poletali smo na poligon. I DC-9 u prilazu i poleti prva para poleti, treći pratilac, drugi pratilac, a ja dodam gas i ugasim i se kraguje na sred pista. Gde se mogu? Šta ću ja učiti temu da izguram avion? I Steva napravila njihovu ground. Posle ruleju na poletanje iz Podgorice za Beograd, ja ponovo čekam gospodin na jednom strani, čekamo na poledu aviona. Steva otvara prozor i gleda od ozbog i kaže tu! Za ruku tebe, sine. Tako me obodrio da ja ponovo. Bilo je naravno onoliko lepog i nezaboravnog i nadam se da ćeš ti to u nekoj knjižici. Nešto ćeš napisati pa da nas podsjetiš sve. Gledajte, avijatičari ne vole da pišu, a ima jako mnogo anegdota. Ja znam jako mnogo anegdota za neke kolege vezane, a također ne znam to da napišem valjano.
tako da ako nešto, ako budeš mogao ti napiši. Svi mi znamo da je, da je danas za tebe specijalni dan i trebalo bi da se svi spremamo da takođe kada dođe vreme taj dan iskrenujemo kao što će, kao što ga ti hiluješ. Svi mi delimo naš život u tri deva. Prvi deo je naravno onaj deo detinjstva i školovanja, drugi deo je profesija, profesionalni deo i treći deo je ovo od kad tom trećem delu ti danas krećeš, to je taj deo penzije koji treba, koji treba uživati. Naravno, uspeo si da, da sačuvaš svoje zdravlje i onda će ti biti benefit za ovaj period koji ti sada prestoji. Naravno, ti se nećeš isključiti iz avijacije, ostaćeš tu i bit ćeš u presnoj vezi sa svima nama koji dalje radimo i bavimo se avijacijom. Pripremili smo ti jednu tortu sa slikom, imaš jednu tigu sa našim posvetima i imaš jedan mali kukolić. Ja ti želim zaista da kao što si živao svoj profesionalni deo sa puno energije, sa puno angažovanja, da tako bude i u vezi. Da nastaviš, da budeš puno energije, da budeš, ali ja se izvinjam kolega, te pre svega kolegama se ne izvinjam, ali moram da kažem i par reči ove fine ženi ovdje. Ona u stvari treba da dobije mnogo više pohvala od naše kolege Steve, zato što je uspela da je jedan ovakav lik Još jedno, želim ti dobro zdravlje, želim ti da dugo budeš od nama i da mi budemo sa tobom i želim da se veza koju si gradio 40 godina se ovim dan ne. Pa dolazit ću ja da ne molim te doručke. Čovek koji me napravio pilotom je gospodin Delić, instruktor vršački koji je imao onoliko razumevanja, volje, želje i ljubavi da ne samo od mene nego od nas petorice koji smo bili u njegovoj grupi napravi i ljude i pilote. Znači od prvoga dana kad sam seo u onu cestu 172 oznake Charlie Sierra pa do posljednjih dana Vršačke akademije bio sam u njegovoj nadležnosti. Ima anegdota koju ću ja sada da ispričam. Leteli smo Zlina, počeli ja da bi držao sve norme onako kako treba u jakoj nekoj košavi, košavski pravac je bilo sletanje. Trudeći se da ispoštujem neke norme, napravim kardinalnu grešku i dozvolim da brzina padne i avion krene na leđa. Gospodin je svim svojim znanjem i iskustvom zadržao avion u letnom stanju, u let produžili, zapalio šamarčinu, ja sam čuto, kaže, pa zar da me ubiješ, a tek sam postao otac. A postao je otac onoga finog momka, Andre, to je bilo nekoliko 7-8-10 dana kako se Andreja rodio. I to mi je bila prva zabrana letenja na računajući poslije kad sam ovdje dobio tako se zove soc jedno, dva, tri puta u zadnjih par godina. Tako da
ja sam njemu u stvari zahvalan isto. Hvala mu puno što je došao. Pozvao sam ga jer želeo sam da mu se još jedan put na kraju moje karijere zahvalim i da kažem hvala. Čovjek uspio da napravio. Dobro, dobro. Ne, pošto je ovo donatak napravio na ovako.